Poštovane dame i gospodo, otvaram 174. sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Sednici prisustvuje 9 članova odbora, tako da imamo kvorum za odlučivanje. Pored članova odbora, sednici prisustvuju i kolege iz Ministarstva odbrane i Ministarstva rada, zapošljavanja i socijalne politike. Ja ih pozdravljam. Za današnju sednicu predlažem sledeći dnevni red. Usvajanje zapisnika sa 172. i 173. sednice odbora. Prva tačka je razmatranje predloga zakona o dopunama zakona o sprečavanju diskriminacije osoba sa invaliditetom. Druga tačka je razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o kulturi. Treća tačka je razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o obaveznom primerku publikacija. Četvrta tačka je razmatranje predloga odluke o utvrđivanju prostorno kulturno-istorijske celine kompleksa Vojno-tehničkog zavoda u Kragujevcu za nepokretno kulturno dobro od izuzetnog značaja. Peta tačka je razmatranje predloga odluke o utvrđivanju granica zaštićene okoline i mera zaštite prostorno-kulturno-istorijske celine gradsko jezero Sremski Karlovac sa nepokretno kulturnog dobro od izuzetnog značaja. Šesta tačka je razmatranje predloga zakona o otklanjanju posledica oduzimanja imovine žrtvama holokausta koji nemaju živih zakonskih naslednika. Sedma tačka je razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o prekršajima. Osma tačka je razmatranje predloga zakona o izmenama zakona o uređenju sudova. Deveta tačka je razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i organizacije NATO za podršku i nabavku o saradnju u oblasti logističke podrške. Deseta tačka je razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije koju predstavlja Ministarstvo odbrane i Vlade Republike Mijanmarske unije koju predstavlja Ministarstvo odbrane o saradnju u oblasti odbrane. I to je to. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za 10, glasalo 10, ukupno 10. Konstatujem da je odbor jednoglasno prihvatio predloženi dnevni red. Pre prelaska na odlučivanje o tačkama dnevnog reda, predlažem da glasamo o usvajanju zapisnika sa 172. i 173. sednice odbora. Molim da se izjasnite ko je za. Zaključujem glasanje. Za 9 glasova, 9 nije glasova, 1 ukupno 10. Konstatujem da je odbor većinom glasova usvojio zapisnik sa 172. i 173. sednice odbora. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko... Ne, potrebno. Molim? Mogu sam ja. Pa, možete ako želite, nije pravo. Ali molite da se ulogujete. Da, ovaj. Možete ovdje. Da, da, izvolite, slobodno, naravno. Evo, samo moment da vam uključim mikrofon. Izvolite. Zahvaljujem. Želeo da informišem odbor, obzirom da se radi o zakonu o dopunama zakona o sprečavanju diskriminacije osoba s invaliditetom, da je svoje dopune da ovaj zakon, dakle, urađen u skladu sa Ustavom i da uređuje, da Republika Srbija uređuje, obezbeđuje sistem u oblasti socijalne i invalidske zaštite, da naravno nije oblik diskriminacije, dakle, ne postoji, ne smatra se diskriminacijom posebna mera koja Republika Srbija može uvesti radi postizanja pune ravnopravnosti, lice ili grupa lica koja je u suštinski nejednakom položaju i, dakle, u skladu sa Ustavom da osobe sa invaliditetom uživaju posebnu zaštitu i ovaj zakon je posebno važan, da će na ovaj način osobe sa invaliditetom koje nisu mogućne samostalno se potpišu ovim zakonom to moći da preko faksimila koriste. Samo to, hvala. Redu, hvala vam puno. Da li se još neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i pitam članove odbora koje za to da ocenimo da je predlog zakona o dopunama zakona o sprečavanju diskriminacije osoba sa invaliditetom u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 10, glasalo 10, ukupno 10. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazim na drugu tačku dnevnog reda, predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o kulturi. Da li se neko javlja za reč?
Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i pitam članove odbora koje za to da ocenimo da je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o kulturi u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 10 glasalo 10, ukupno 10. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda, to je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o obaveznom primjerku publikacije. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje, odnosno pitam članove odbora koje je za to da ocenimo da je ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 10 glasalo 10, ukupno 10. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i pitam članove odbora koje za to da ocenimo da je predlog odluke o utvrđivanju prostorno-kulturno-istorijske celine kompleksa Vojno-tehničkog savoda u Kragujevcu za nepokretno kulturno dobro od izuzetnog značaja u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 10 glasalo 10, ukupno 10. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da je ovaj predlog u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na petu tačku dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i pitam članove odbora koje je za to da ocenimo da je predlog odluke o utvrđivanju granica zaštićene okoline i mera zaštite prostorno kulturno-istorijske celine gradsko jezero Sremski Karlovaca, nepokret jezgro Sremski Karlovaca, pardon, nepokretno kulturno dobro od izuzetnog značaja. Zaključujem glasanje. Za 10 glasalo 10, ukupno 10. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da je i ovaj predlog u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na šestu tačku dnevnog reda, to je predlog zakona o otklanjanju posledica oduzimanja imovine žrtvama holokausta koje nemaju živih zakonskih naslednika. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Gospođa Gordana Čomić, izvolite. Zahvaljujem. Možda malo van poslovničkih odredbi koji definišu debatu na našem odboru. Ja hoću da glasam za zakon, znam da je inicijativa i prirodna i delom Terezinske deklaracije. Ono što bih zamolila je da i ministarstvo i svi mi član 3 pogledamo, radi se o pojmu holokausta. Ja razumem šta se ovde htelo, ali to što se htelo to ovde ne piše, jer kaže da je za potrebe ovog zakona holokaust predstavlja vreme od 6. aprila do 9. 41. do 9. maja 45. Ne može holokaust da predstavlja vreme ni za jedne potrebe. Holokaust ima svoju definiciju. Dakle, ja ću glasati za zakon čak i ako ostane ovako, ali mislim da svih nas radi, da, pošto ne smatram da je zakon tema za amandmane i ne znam nija šta, da pogledamo član 3 sistemski, mogu se imati primedbe na to ko radi nadzorni odbor, koji iznos, sva što to može, da li od 1. januara ili šta, ali prosto kad je u pitanju rubrum pojam holokausta, da zamolim predstavnike ministarstva da pogledate o sami, neka bude vaš odbor, mislim, razumem ja da ne raspravljamo, naravno da je u skladu sa Ustavom, nego prosto ne vidim razloga da nam iz Skupštine izađe jedan član u kojem nemamo spora šta se htelo, ali kad se ono na starom srpskom wording pogleda, ispada kao da mi definišemo holokaust samo za potrebe ovog zakona. Da nas ne zanima Nirnberški zakon i da nas ne zanima ni pre ni posle. Ni odluka Nirnberškog suda? Ništa, da, mislim, to jedino to. Ja ću podneti amandman, neću ja oko tog amandmana ništa raditi, nego evo, prosto sam želela da iskoristim priliku da se pogleda. Mislim da to može i odbiti. Možda i na, da, meni bi bilo, kako da vam kažem, ugodnije
da to uradi odbor u nekoj fazi, pravnika ima, da se ne menja namera i smisao, ali da se reči samo promene. Zahvaljujem. Zahvaljujem se, gospođi Čomić. Pa evo, ako želite moje mišljenje kao predsednika odbora, ja, naravno uvažavajući argumentaciju gospođe Čomić, ne smatram da ovde ima bilo šta sporno, zato što se u članu 3 kaže na početku za potrebe ovog zakona. Dakle, mi ovim zakonom tretiramo i na neki način ispravljamo nepravdu koja je načinjena žrtvama holokausta na teritoriji današnje Republike Srbije u periodu od kad je zvanično trajala okupacija, dakle, bolje rečeno, od kako je započela agresija na Kraljevinu Jugoslaviju, pa do 9. maja 1945. godine. Evo, tu su i predstavnici Ministarstva odbrane, ja sam učio da je zvanično drugi svetski rat na teritoriji Jugoslavije okončan 15. maja, da je Jugoslovenska armija završila ratna dejstva zvanično 15. maja 1945. godine, nezvanično su borbena dejstva u pojedinim delovima Jugoslavije nastavljena i dalje, ali mislim da je vlada imala pre svega na umu da je u pitanju imovina Jevreja koji su živeli na teritoriji današnje Republike Srbije i da mi ovim zakonom nemamo pretenziju da ispravljamo generalno sve one zločine koji su počinjeni nad Jevrejima bilo gde u Evropi. Evo, to je neko moje razmišljanje, tako da mislim da pojam holokausta treba tumačiti u skladu sa činjenicom da se ovaj zakon odnosi na današnju Republiku Srbiju i da se praktično njime anuliraju posledice genocida nad Jevrejima koji su živeli na teritoriji današnje Republike Srbije, ne umanjujući naravno činjenicu da su Jevreji bili žrtve i u ostalim evropskim zemljama. Ali dobro, izvolite, gospodin Neđo Ivanović. Zahvaljujem se, ja ću vrlo kratko. Pa, otprilike negde na sredini između onoga što je uvažena koleginica Čomić istakla i vi, predsedniče, ja moram da samo jednu digresiju iznesam. Sve bi bilo u redu da ne piše pojam holokausta. Sve bi bilo u redu. Imajući u vidu da je dat pojam holokausta, onda da ga dalje razlaže, obrazlaže da je to za potrebe ovog zakona, ipak pojam holokausta izlazi iz onih okvira koje su definisane na neki drugi način, nekim drugim odlukama i nekim drugim aktima. U svakom slučaju mislim da ovo nije pitanje za odbor za zakonodavstvo i ustavna pitanja, jer sam uveren da je ovaj zakon u skladu i sa ustavom, i sa pravnim propisima. Ovo bi više pitanje bilo za odbor za pravosuđe i državnu upravu kao resorni odbor i eventualno za predlagača da razmisli o samom pojmu, a mi nemamo apsolutno nijedan jedini razlog da naglasamo za ovakav predlog sa stanovišta onoga što je naša nadležnost. Ništa više. Imamo holokaust u Srbiji kao dobro, posledice holokausta u vremenu otvora. Znači, samo takva izmena, ništa je. A znate šta je tu, Goco, šta je problem, ako dozvolite ovako malo neformalno da razgovaramo, budući da je tema zaista ne samo pravnička, nego istorijska. Ako kažete pojam holokausta u Republici Srbije, onda ispada da se holokaust u Srbiji, samo holokaust bez pojma. Ali znate šta je tu problem, sad opet istorijski. Srbija od 41. do 45. nije isto što i Srbija, nije ova Srbija. Sve se slaže. Tako da... Ono su posljedice holokauste, pa onda kažete, posljedice holokauste u vremenu od 6. aprila. Ja imam oba amandmana, nisam ih još podnijela, da razgovaramo, jer Pa dobro, ja ne mislim da je greh, kako da vam kažem, podneti amandman, bez obzira što je zakon, da kažem, civilizacijska tekovina, ali nije sporno da se podnese amandman, zašto mislim? Dakle, krvav holokaust izvorno znači žrtva paljenica. To je, mislim, kovanica koju je priupotrebio jevrejski, izraelski Nobelovac, književnik, kako se beše zvao. Tako da... Da oko pojma holokausta nema nekih velikih razmimoilaženja šta on u suštini znači, ali mislim da pojam holokausta treba tumačiti
ti u smislu da se on odnosi na današnju Srbiju, ne na onu Srbiju od 1941. do 1945. jer je ta Srbija bila nešto drugo u odnosu na ovu današnju Srbiju i teritorijalno i politički, kako god hoćete, tako da na kraju krajeva Srbija sa stanovišta međunarodnog prava nije ni postojala. Pa tako neđe? Jeste, apsolutno tako. Ja sam učio od Ratka Markovića da... I ja isto. Pravilnikom uz četvrtu Hašku konvenciju iz 1907. godine suspendovana takozvana teorija debelacije po kojoj države prestaju da postoje okupacijom njene teritorije. I sa stanovišta savezničkih sila Kraljevina Jugoslavija je bila samo okupirana zemlja. Oni nisu priznavali ni nezavisnu državu Hrvatsku, ni Nedića u Srbiju, ni bilo kakve tvorevine koje su nastale na području Kraljevine Jugoslavije. Za njih je postojala Kraljevina Jugoslavija i njena vlada. To što je država bila okupirana ne znači da je prestala da postoji. Tako da mislim da ne bi trebalo praviti paralelo između Srbije 1941. i 1945. Formalno pravno ona nije ni postojala i ove današnje Srbije. A ako bismo po meni stavili pojam holokaust u Republici Srbiji, mislim našla bi se neka usijena glava koja bi pomislila da se holokaust danas dešava u Srbiji. Tako da ja mislim da je ovo najbezazlenija formulacija, ali naravno ne osporavam pravo da se... To je istin što se ovde više akcija baca na posledicama holokausta, nego jer Srbija je kasnije ratifikovala i međunarodne dokumente i prihvaćene su i odluke Nirnberga i Nirnberškog suda, sve smo mi to ratifikovali. Evo, za reč se javio gospodin Mirko Čikić, izvolite. Pa dobra je ova diskusija, samo postoji ovde više rasprava o nekim istorijskim i terminološkim činjenicima nego onim čime se bavi odbor. Da li je ova odredba u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom, ali neosporno je da su istorijske činjenice najbitnije, pošto određuju određeni vremenski period. Sigurno na teritoriji Kraljevine Srbije pre 6. aprila nije bilo holokausta, kao što ga nije bilo... Ali nije postojala Kraljevina Srbije pre 6. aprila. Kraljevina Jugoslavija, kao što ga nije bilo u zemlji koja je stvorena posle 9. maja 1945. godine, bez obzira što su Jevrejima i ostalima oduzimana protivpravno imovina, ali pod nekim drugim osnovama. Mi pričamo o holokaustu koji je vremenski ograničen na ovim prostorima. To je period od 6. aprila 1941. do 9. maja 1945. Prema tome, istorijski to je sve okej. Da li će se neko elegantnije možda, elegantnija formulacija ovog člana dati, okej, znači možemo o tome da raspravljamo, ali ono što je to je više, da kažemo, terminološka izražavanje nego ono čime se ovaj odbor bavi. Hvala. Holokaust je definisan postoje, pojam holokaust je jasno definisan. Da ne vodimo sad neki kolokvijalni razgovor. Ovde je suština zakona na posledicama holokausta. I na tome se, to je cilj zakona. Za koji... Ne, sve je okej, ma naravno. Mislim, svi smo kolege. Da li se još neko javlja za reč? Mirko, sam tebe isključio, nisam. Ukoliko se više niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i pitam članove odbora koje za to da ocenimo da je predlog zakona o otklanjanju posledica oduzimanja imovine žrtvama holokausta koji nemaju živih zakonskih naslednika u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 10 glasalo 10, ukupno 10. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na 7. tačku dnevnog reda. To je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o prekršajima. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i pitam članove odbora koje za to da ocenimo da je ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje za 9. Zadržavanje lične karte. Šta je zadržavanje? Pa lične karte. Plaćanje, izdavanje dozvole. Moramo uzdržati po bolu. Evo, ovo. Za 9, uzdržan 1, glasalo 10, ukupno 10. Konstatujem da je odbor većinom glasova ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom.
Prelazimo na 8. tačku dnevnog reda, to je predlog zakona o izmenama zakona o uređenju sudova. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i pitam članove odbora koje za to da ocenimo da je predlog zakona o izmenama zakona o uređenju sudova u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje za 10, glasalo 10, ukupno 10, konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na 9. tačku dnevnog reda, to je predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i organizacije NATO za podršku i nabavku o saradnji u oblasti logističke podrške. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i pitam članove odbora koje za to da ocenimo da je ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 10, glasalo 10, ukupno 10, konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom i prelazimo na 10. tačku dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i pitam članove odbora koje za to da ocenimo da je predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije koji predstavlja Ministarstvo odbrane i Vlade Republike Mijanmarske unije koji predstavlja Ministarstvo odbrane o saradnji u oblasti odbrane u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 10, glasalo 10, ukupno 10. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Budući da smo završili sa tačkama dnevnog reda, zaključujem 174. sednicu odbora i zahvaljujem se svima na učešću i radu.